Ua, Telenor! Ua! The money! To smo mislili na sebe, ajme u čip, takve pare. Evo, narod je ovaj, poludeo, ulazi u sve 7. I ova žena isto žuri. Žurite vi! Kažite ja, nešto. Jako žuri. Kažite, kad možete za B92 da govorite za Bulevar, kažite i za mene. To su oni ovaj, bolji od mene. Ne, jebo vas Bulevar! Jebo vas Bulevar na B92! Ne gledam ga ja, to je baksućina! Šta će mi Bulevar? Imam Bulevar ja u svojoj glavi, ja sam Jedi pravi. Šta će mi Bulevar na B92? Jebem ga ja! Jebem ga ja! Tamo su svi tračare i neke bračare i neke bezvezarije, i oni samo govore šta je ko kako uradio, al kad je uspeo oni mu se smeju. Na Bulevaru B92 jebem ga ja. Fuck you, fuck you. Ovo je demokratska zemlja.